Pozdrav ljudi, snijemo još jedne epizode ove igrice. Opet Ronaldo ljudi. Idemo da ga pobedimo. Neki protiv nekog crnca. Idemo ljudi, odmah idemo ljudi da ga pobedimo i da ćemo mu go. Znam. Go. Idemo. Idemo polako da mu damo. I ljudi, dao mi je go, nisam na vreme skočio. Kako da ga pošaljem kući? Ne može, ti razumeš da ne može. Moraš da digni da ovaj prenosi ima već pogove, ne može više. Mora da digni. Sutra je. Si zapeo. Ti dečka prvo dala. Idemo ljudi, za koliko mi je dao da bude 2:0. Ne, to ne zanima. Idemo. A to vidi. Da te opustim na nas snim. Ljudi, Ronaldo sad skače. Ja volim Ronaldo da je. Napalo da mora da ide. Idemo ljudi, viš kakav go. Pa dobro. Ama nema stvari, kako ću ti ovako? Se zbori. 3-4 pantalonaki. A on vidim sad nosimo čir. Idemo ljudi, da bude 2. Kakav go sa dinamitom ljudi. Radi pobediti. Ljudi, čekajte. Polako pričajte. Dobro ljudi, nastavljamo. Možete odavojiti da kupi čuvarke. Idemo ljudi. Da, to. Idemo ljudi. A to, pojačaj zbunu na maksimum. Idemo ljudi, 3 lopte padaju, nikad neće da mi da go. Idemo ljudi. Idemo ljudi. Pobedimo, nema šta. Ne. Ljudi, 2 je. Jedna će lopta da ne stane. Neće. Ljudi, sad će neka stop, padaju lopte. Imam zlatnu kopačku. Ja mislim da jesu. Mi smo bili tamo. Idemo ljudi, da. Zlatna kopačka je svraćena. A ljudi 3:2 je. Ja sam terminator radi danas, jo. Molim, ja stvarno. Idemo. Uči lepo. Ljudi, kišu ne mogu. Pa i ja sam bio po kiši. Tvoja kuća moja nije. Kišu. Ljudi, Idem ja. hoću i ja. Ona ostavi to. Naravno što nije. Što se okupa što se diplomski. Če idem u brek, a? Ljudi, Smijem cacu. Javi. Mata se preselio kod nas. 4:2 je ljudi, ovo moram da pobedim. Tako ljudi, Ja sam. Ne. Što? i ljudi, idemo. Da budem brzo.
Ne, ljudi, kako sam se zajebao, ljudi. Ja skati, ja mislio da će da ide. Ljudi, ne predajte se nikada u ovoj igrici. Ovo mi je treća epizoda, zaboravio sam da kažem. Ovo je treća epizoda, ovo je četvrta epizoda na mom kanalu, igrice na Freeview. Snimio sad ću. Da bučem prsta. Pa to, samo sad. Ljudi, idemo drugu utakmicu, ljudi. Imat ćemo vremena. Se ne završi snimanje. Što sam počeo? Ako pogledaš koliko mi je procenta. Ljudi, što mi je uradio čovjek? Moglo? I onako roba. Ljudi, idemo. Pobedimo. Ne, može. Kaže, evo, sam u gradu, sad ću dođem kod tebe, ima, kaže, dobro, dupsi. I dođe kojem kod mene i ode za grad opet. Gore od... Idemo, ljudi, da pobedimo. Idemo, troši se vrijeme. Troši se vrijeme. Idemo da pobedimo ovo utakmicu. 2-0, ljudi. 2-0, ljudi. 2-0, ljudi. Ljudi, evo ga moj brat, Veljko. Ljudi, i vidite šta je pokazao. Gore od Bubljaka ima ovako radnje sa desne strane. I ima i duks i ovo, on uzeo 3 šušavca, znači vrhunski. Meni ovaj jedini odgovara, ima i onaj beli duks. Njega sam uzeo, on je vestni. Ljudi, A se vidjela kako? idemo kako sam šutnuo. Čaknuo sam mnogo jako, ljudi. 3-0, ljudi. Onaj tamo šuškavac, njega sam platio sa kompletnim hranke. Nešto je pravi dok što si vidio. Zlatno. Ne znam koji. Znaš, oni što si dao kad smo bili. Idemo, ljudi. On je mali. Kakav gol, ljudi. Kakav Bolčina primio strah. Kakav Bolčina primio strah. Ajdemo, ljudi, da Ljudi, ne dajte pričati. Ne gledajte ovo. Idite, ljudi, što moj brat nešto priča. I samo negativni. Izvinite opet. Idemo 5-0, ljudi. 5-0. 5-0. Znam ja, znam. 5-0. A to je da stavim kapu. Ajde stavim kapu. Idemo, ljudi, idemo, ljudi, damo gole. Ajde. Kako za mene, rulima mi noga. Ljudi, K1, P1. Veliko. Pračka, ljudi, pračka, ne predajem se. I daćemo gol, ljudi, nema šta. Nema šta, ljudi, 6-1. Ne možem, ni š, t, a. Idemo, ljudi. Pobedimo ovu utakmicu. Evo ga moj otac u pozadini. Idemo ljudi. To, ljudi, 7-1. 7-1. Idemo, 7. Sad ja ne šutiram, ljudi, sad samo idem. Ljudi,